Ništa, to što misliš, samo jedna zaluša, koju ćeš da lako kupiš za par minđuša. Ništa, to što misliš, samo jedna zaluša, kako sa mnom možeš da podelit će ti duša. Poznata pevačica i supruga Saše Popovića, Suzana Jovanović, važi za jednu od najboljih domaćica na srpskoj estradi. O njenim kulinarskim veštinama pričaju mnogi, a ekipa Glamura odlučila je da proveri kako je to polazi za ruku. Suzana se rado odazvala na naš poziv i pozvala nas sa njom u nabavku, i to ni manje ni više nego na jednu beogradsku pijacu na kojoj se prodaje isključivo organska hrana. Dobro! Znaš gdje smo čak stali? Jao! Jel vidiš kad kupuješ organsku hranu šta dobijaš? To je organski beli luk. To je zbog uroka. Ovo je zbog uroka. Ne može nam niko ništa. Ja Suzo redovno dolazim i uvek mi donese lepo pozitivnu energiju, jako se razume, čak dobijamo i savete od nje. I ovo zaista ima ukus. Tako, i ovo zaista ima ukus pravog grožđa, ne ono kupite grožđe i jedete plastiku. Evo, jedem. Ljubazna prodavačica potvrdila nam je da je Suzana redovan kupac na njenoj tezgi i otkrila nam kakve zahteve ima poznata pevačica. Da berem posebno za nju paradajz sa otvorenog za sok. Tako je. Jeste, dragice, ali znaš kakav je paradajz u flaši ispao? Božanstven. I kajsije sa plekicama. Ne. Nema veze što su plekice, to je znak da je zdravo, da je neprskano, ali takav smo džem skuvali da ne mogu da vam opišem. Vredna domaćica otkrila nam je kako izgleda nedeljna nabavka za čitavu porodicu. Dođem ovde obično nedeljom jer više volim nedelju, a i zbog njih nekako mi je lakše, zbog Mije i Dragice, i onda kupim za nedelju dana. Znači, kupim svega, i paprike, i krompira, i luka, i krastavaca, i paradajza, svega. I onda, naravno, od te zalihe za nedelju dana spremamo ručak. Zimnica se uveliko priprema. Sad je red na papriku za ajvar. Tako da to očekujem negde za jedno 10-15 dana. Ja se nadam da će stići ta moja paprika za ajvar. I onda, ne znam, možda još malo krastavčića kiselih i turšija kad bude došlo vreme, tamo negde u oktobru, kiseo kupus. I šta da vam pričam, ima da se jede. Iako se služi receptima koje je beležila dok je u kuhinji pomagala svojoj mami i baki, pevačica ne krije da veliku pomoć ima i od svoje pomoćnice, koja je desna ruka u kući. Uzela sam recepte i od bake, i od mame, i od svih pomalo, i od Mice moje koja radi kod mene u kući. I znate kako, imate recept, ali morate da ga prilagodite sebi i svojim ukućanima. Neko voli kiselije, neko voli slanije, recimo Sale voli krastavce da su toliko slani da ne možeš da ih jedeš. Suzana kaže da joj nije teško da svakome ponaosob udovolji i da je dobra volja jedini recept za to. A otkrila nam je i ko to najviše izvoljeva u njihovom domu. Pa Sale, naravno. Šalim se. Pa ima i specifične neke rituale i ukuse. I voli jaču hranu, ja volim slabije ukuse. On voli pikantnije, ja volim laganije. On voli slanije, ja volim neslanije. Mislim, ono, ali dobro, uvek se na kraju složimo. Nije samo viče, jedite ovo, ovo je zdravo. A Aleksandra zna da na sve to kaže, pošto ima 14 godina, kaže, o bre mama, ti sve vičeš da ti je zdravo. Zdrava ti je paprika, zdrav ti je celer, sve je tebi zdravo. Reko, naravno, kad sam rekla za Coca-Colu da je zdrava? Nije zdrava, brate. Ne, nemoj da mi kupite. Daj kesu. E, ljudi, vidite kako ovde brzo nestaje. Mi moramo da se bacimo na posao. Je li ovo moja paprika? Jeste, evo ovde. Pogledaj kakva je. Pa da je pojedeš ovako sad, ovako sočno, bez ičega. Da ja to lepo za doručak iseckam, sitno, i sa jajima ispržim. Znate kako miriše celo dvorište, ceo komšiluk dolazi kod mene. Pita šta se prži ovde. A potom smo dobili recept za ukusan ručak sa paprikama. A za ručak volimo da ispržimo recimo celu papriku sa malo ulja i malo soli. Da, ili onda uz meso neko, uz šnicle, teleće ili pileće belo, čureće belo.
samo tako malo papriku u ulju, slanu i ovaj, i to meso i to je tako zdravo obrok, naravno bez hleba. Hleb jedemo svi u principu samo za doručak. Znači, to je doktorka Ana Giffing meni super me naučila i super mi ovaj, dala zlatne savete da za doručak mogu da jedem sve. I prvi put u životu, posle da recimo koliko 40 godina mi je trebalo da to shvatim, da je doručak zaista zdrav i da je neophodan da bi funkcionisali tokom cijelog dana, stavim sve na sto što imam u kući. I pršute, i pečenice, i sir, i kajmak, i salatu, i hleb, i alpski ovaj, buter, i pržena jaja, i papriku. Znači sve što imate, apsolutno stavite za doručak i najedete se. Naravno, doručak treba do 10 sati praktikovati da se završi. Vi ste bukvalno ceo dan puni snage i energije za sve obaveze koje imate. Ekskluzivno za ekipu Glamura, Suzana Jovanović otkriva tajnu uspešnog braka. Dame, slušajte pažljivo. Moj muž umjesto da juri po splavovima, on zna da ga kući čeka dobar ručak ili dobra večera i trči kući. Kad vi kao žena napravite da on dolazi kući, tu pravu kućnu porodičnu atmosferu, spremite ručak pa sve domaće pa postavite na sto, aj mi recite koji muškarac to ne voli. Je li tako, Mio? Tačno. Eto. Ljubav, jesam upravo. Ljubav na usta ulazi. A nego šta? Rođena si da mi budeš devojka, kad te vidim sve moje zaigra. Rođena si da mi budeš devojka, o da, da, da. Pevačica nam je otkrila i antistres recept koji se primenjuje u njihovoj kući. Mir u kući, prava porodična atmosfera, puno ljubavi, puno razumevanja, pažnje. Obostrane, naravno, i od strane dece, i od strane supruga, i od strane mene kao supruge. Sve je to antistres. Iako im je ishrana ograničena nekim pravilima, Suzana kaže da su se ukućani brzo prilagodili i da sa sinom čak i razmenjuje recepte, a supruge kaže posebno zadovoljno. Mnogo mu je bolje i vidi se po njemu, skinuo je 8 kilograma. Mislim, i ja bi da jedem obilno, ali sam ukapirala da to ne vodi ničemu i onda je to začarani krug. Jedeš, gojiš se, onda moraš da se kazniš, da smršaš i da se podvrgavaš raznim dijetama, to je mučenje. Ovako jedem sve, znam da mi je dozvoljeno, kada i šta jedem, i to je pun pogodak. Plavokosa pevačica vodi računa da udovolji svima, a posebno svom suprugu. Ove kruškice, kad sam dala saletu, rekao, jel imaš još? Nema više, sve si pojao. Na obimnom ovonedeljnom spisku namjenica našla se još jedna. Vidi kakav je kup. Nekad ga skuvam i deci sa mladom teletinom i prste da pojedete. Evo sad mi ide voda na usta. S obzirom na to da je muzika obeležje doma ove porodice, nije ni čudo što Suzana ponekad dokuva i zapeva. Ipak, izbor muzike će vas sigurno iznenaditi. Nekad uhvatim sebe, pevušim dečije pesmice. Mislim, ko bi rekao, uhvatim sebe, rekao, Bože, šta ja pevam ovo? Pred sam kraj ove pijačne avanture, otkrili smo tajnu Suzaninog mladalačkog izgleda i lepote. Kako beše, Mio? Fizalis. I jede se ovako svež. Fizalis. Vitamin C, kako kaže moj Mija. Znači sad kad se ja nabombardujem vitaminom C. Jeste probali nekad ovo? Pa liči na mali paradajz. Vidiš? Ali je ukusno, onako malo je kiselkasto. A nama ženama je potreban taj vitamin C. Da budemo lepe, mlade. Dakle, tajna je u prirodi. Izvesno je da će se u domu Popović-Jovanović ove nedelje krčkati mnogo dobre hrane, a da bi sve bilo spremno na vreme, razilazimo se u dobrom raspoloženju uz neizbežan osmeh. Vidimo se i hvala. Ćao.